nastavljamo dobro da radimo, imamo taj neki kontinuitet. Tri poraza koja smo vezali, možda je to i neki niz malo nesrećnih okolnosti, možda i malo manjka koncentracija kod nas igrača. Dolazi nam ekipa Zrenjanina koja zaista u drugom delu ima jedan veoma dobar kontinuitet igara i igraju možda čak i najbolje od svih ekipa u drugom delu sezone. Mi smo i u prvom delu sezone imali prilike da dobijemo ekipu Zrenjanina u njih u gostima, ali u presudnim momentima na kraju utakmice manja koncentracija nas je verovatno koštala i pobeda. Ja bih iskoristio priliku da pozovem publiku da dođe i da nas podrži. Nismo navikli da gubimo utakmice u našoj hali. Imali smo tu nesreću da prošlu utakmicu izgubimo u produžetku. Svakako da će publika mnogo da nam znači, da njihova podrška nam mnogo znači i sigurno da nećemo ostati dužni publici.